Moze, evo iz drugog pokušaja pokušavam da snimim video da vam pokažem kako se u duhu hrišćanstva uz pomoć vodećeg tela, kako sam uz pomoć knjige Najveći čovjek doživio otkrivenje i namuzao magarećeg sira. I pokušavam da napravim burek u tri kore. I to otprilike izgleda ovako. Zapamtio sam recepturu. Prvu koru sklapamo u vidu ovako nekog. Radim na buteru. Znači nije neutralan je teren. I onda dalje, draga moja drugarice, što pitaš kako se pravi burek, evo, nemam pojma ni ja. Nekako se to ovako stisne. To Makedonci bolje znaju. Ovaj moj brat Aco što sad gleda iz Skoplja, on to tamo zna bolje od mene. Ali otprilike to, ops, evo viš. Dobro, gasi. Ne možeš, ne. Ne, ne mogu, ne mogu. Sve. Aj, bud normalno, majke. A vidi ovo sad, gledaj. Pa snimam i dalje sam. Ali neće staviti svakako, neće. Možete imati. Neće glupo, neće. Sam sam se izgubio ovdje. Alo. Hajde, probat ćemo možda još jednu zadnju kuru. Zo. Zo. Znaš da će to ličiti, ne znam. Tako, a? Ti snimaš i dalje, ali ja tu neću stajati nešto. Pa ti pregledaj pa. Pa da. So. So. Cak. Cak. I finalna kora. Gdje mogu staviti, pa da ne umastim jako ovu. E, tako. Pa sad ću napraviti kratku pauzu. Zovem. Ja snimam svoje vrijeme. Da, ostavi da snimam. Da snimam, jer snimaš to. Da zatvorimo ovaj burek. A moram tu da gledam prvo, čekaj. Aha. Sad sam doživio otkrivenje, čekaj. Ovako će se otvoriti nebesa. Ovo je sve simbolika. Dakle, ova kora simboliše nebesa, bela, bezgrešna, i besklasno testo. I onda kad se najmanje nadaš, ti sad odaš po zemlji, šetaš tamo, lepo špaciraš, a Jakova uzme ovako pa te poklopi. Pa te bićem, tamo su spominjali neki bić pa te ošine. Vako, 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 i ups, to je taj potez, protez Bruce Lee-a. Onda vako, vako, i sad više ja tu nemam mjesta, ali u raju će biti mjesta za sve. Moći se praviti bureci sa sirom, ovako malo nategnemo da izvinete. Ne, kad se nateže, odmah to lakše ide. I onda ovaj burek u smeru prema kralju severa. Amo, ček da vidim. Aha, sad mi jasnijem ovo. So, nategneš ovu plancetu tu, pa onda nategneš ovako. Onda ga dobro tu prijemčiš. I na kraju krajeva, ops, upakuješ ga. Dobro, fali nam jedna kora, ali žena mi je odobrila da pravim s tri kore, tako da to bi bilo to uz pomoć Svetog Duha. Ovako, burek ide u pakao, ide u paklenu vatru, rajerne, čust.